Čitavu deceniju udruženje Živimo zajedno Oaza Golubinci proslavlja Dan planete Zemlje. To je dan kada se u ovom sremskom mestu okupe udruženja za pomoć osobama sa smetnjama u razvoju iz različitih krajeva Srbije i ispune ga pozitivnom energijom, zabavom i akcijama usmerenim ka očuvanju prirode. Mi mislimo da je najznačajnije da se ljudi okupe, da budu zajedno, da se druže, da ta neka integracija i ovde sa lokalnim stanovništvom i sa ovom decom i tako dalje. Tako da oni vrlo rado dolaze ovde i kažu da im je to jedan prelepi dan. Čini nam se da postoji sve veća i veća želja i potreba za druženjem i za uspostavljanjem kontakta i saradnje sa drugim udruženjima i prosto da se zajedno borimo za prava naših korisnika. Pored muzičko-zabavnog programa, korisnici, ali i mnogobrojna udruženja takmičili su se u šahu, pikadu, košarci, reciklirali su, sadili cveće, spremali kotlić, organizovali kreativne radionice, a pre svega se družili, upoznavali i proveli lep i sunčan subotni dan. Ovde se obeležava Dan planete Zemlje i 10 godina od osnivanja Oaze Golubice. Jer ćemo moji drugari i ja, kad bude ovaj program, mi ćemo da recitujemo. Šta si spremio? Pripremili smo delo Mike Antića, Gara Visokak i o reciklaži. Radim ves u hotelu M u Beogradu, na Voždovac, pomoćen kuvar i tako. Dakle, ti si iskusni kuvar? Yes. Reci mi, koliko voliš da dođeš u Golubnici i da se družiš ovde? Pa, više puno, baš. Više, više društvo, imamo zezanje, kuvanje i tako. Koliko imaš drugara ovde? Ovde ima više. 10-15, više možda. Uglavnom radite kada dođeš ovde? Pa malo čistimo, malo ovako, svašta nešto, pa malo radimo. Jel ih učiš da kuvaju? Pa učim sve. I kako im ide? Pa onako. Također na Dan planete udruženje Živimo zdravije odlučilo je da Golubinačku oazu oplemeni i sa teleskopom, te tako na ovom mestu napravi jednu malu astronomsku stanicu. Sad moramo da pokažemo kroz teleskop kako se gleda, tako da sam se ja obavezala da ovde dovedem još malo stručnih saradnika koji će to namestiti. Imaćemo i neka predavanja koje mogu da se prate, recimo najlepše slike svemira, nešto lepo za uživanje. Realizaciju programa podržao je Sektor za zaštitu osoba sa invaliditetom Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja.